ali ono zbog čega je nama posebno drag festival, zato što prvi put imamo učenika, bivšeg učenika koji je bio organizator festivala kao srednjoškolac, a sada se pojavljuje kao pisac. Dakle, Ognjen Obradović je bivši učenik koji je zaista bio festivalsko dete i divno radio kao srednjoškolac. On sad već ima 2 ozbiljno dobre zbirke pesama, za prvu je dobio nagradu Mladi dis, ova druga je izašla nedavno i privukla je baš ozbiljnu pažnju, ne samo u Srbiji, nego i izvan. I verujemo da će to biti jako kvalitetno i predavanje i Ognjenovo gostovanje, ali to je nekako za nas važan trenutak. Vrlo smo srećni što će biti Enes Halilović sa nama, ali dakle i Saša Madacki, koga publika u Užicu neće upoznati uveče kao pisa, jer on zapravo nije pisac, ali vrhunski bibliotekar. Govorit će o bibliotekama, možda ga čak i ne govorimo da neki kratki javni intervju u recimo ponedjeljak uveče. Dino Pešut je neko kome su se obradovali naši saradnici i prijatelji iz pozorišta, jer je on izuzetan dramski pisac koji dobio 6 ili 7 nagrada Marin Držić, koje su dakle nacionalne nagrade za najbolju dramu.